u ovoj zemlji kada kažeš ono što misliš, kada govoriš slobodno, platiš glavom. U ovoj zemlji kada si novinar i kad takođe radiš samo svoj posao, zapale ti kuću. U ovoj zemlji sloboda se plaća glavom, slobodna reč je najskuplja. Svaki dan koji je protekao, a da ne znamo ko je izvršio ovaj zločin, je novo ubistvo Olivera Ivanovića, dolazi vreme kad će svi oni koji stoje iza ovoga sigurno odgovarati. Ne postoji način da se to ne desi, zato smo ovde. Da se konačno sazna istina ko je ubio ovog čoveka. Jer, ponavljam, samo je pitanje ko je od nas koji slobodno govore sledeći Oliver Ivanović. I neka mu je večna slava i hvala za hrabrost i za sve ono što je govorio i radio i davao podršku onima koji su uplašeni, onima koje i dan danas guraju u autobuse, prete da će dobiti otkaz, prete im paljenjem kuća. Dakle, ova zemlja u kojoj živimo nije ni Srbija, ovo nije ni Kosovo ni Metohija, ovde vladaju pravila Kolumbije. To su oni koji vladaju i Kosovom i Srbijom, zajedno napravili od svih nas da ne smemo, da moramo se plašimo za svoju decu, da li će ih sutra slati u vrtiće, da li će živa da se vrati iz škole i da li će neko ikada odgovarati za ono što je rađeno. Zato smo i ovde i ja obećavam svima da će u Srbiji konačno pravda i pravo početi da deluju, a to će biti vreme kad ćete moći da vidite sve one koji su uništavali ovu zemlju i ljudske živote, morati da robijaju za sve zločine koji su počinili. Hvala lepo.